Dragi, našli, dobrodošli u desert, a onda ide poslije dobro vino. Da. Šampanj. Evo najprije dijelimo... Ne. Ja, dakle je to tako vodeno, prosto. Nije vodeno. Ovo ćemo ovako po. Misliš da će ići po pola? Ovo češće. Neće. Znaš kak se kaže po pola? S jedne strane jedno ili s druge strane druge? Čija, to je puding od one prve tvoje. Od druge tvoje. Pa kak je tako vode? Okej, ajmo mi idemo na gore slatko. Čekaj, moramo prvo ovo riješiti. Jesi ti tako bezobrazna? Pa riješi to samo. Aha. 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 Izvolim, papaj. Aha. Mogli smo mi lijepo sada misliti. Je to možda kakav pas vodič. Ja mislim da se inače kućne ljubimce ne smije imati. Tu. Ne znam. Ako smije, ja ću da ga njenoj kravu do fura. I to milku. Tako da ne moram kupati puding. Ja ću reći kravice, puding. Ako smo rekli pola pola, onda pola pola. To ti je kao ono granica preko Slovenija, Hrvatska. I na moj ulazak moraš imati putovnicu. Evo ti. Evo tebi. Evo tebi. Evo tebi. Evo tebi. Odiš pat. Evo tebi. Evo tebi. Evo tebi. Evo tebi. Ovaj puding je... Trebalo je kečem ili s ovim prstenom? Da, da, da. Nije bumao ga okačili gore za klima autobusa. La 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 la. Navijem da se to vidi. Da, stvarno, pa mogla bi ga okačit u klimu autobusa i dobro. Aha. Aha. Da, da. Tako. Ljudi, a u nastavku... U nastavku ćemo otvoriti ovu... Donesi čaše. U nastavku ćemo... U nastavku ćemo otvoriti ovo vino, a moja zaručnica će malo više pričati. Daj mi mobitel. Malo više o ovom vinu.
a mi se vidimo u idućem videu, zapratite, bit će ovo lijepo vino.